I pozdrav svima, ja sam Ognjen i danas igramo još jedan gameplay Clash of Royale, ljudi. Da. Ajmo malo na tu igricu i pokažut ću vam neke karte što sam dobio i sranje često, znači ja sam se iznenadio. Sad ušao sam u neki klan, lik mi predložio Vranje Power. Toj. Evo ovaj Srbi Games, samo pišem snimam. Znači, ušao sam u taj klan, sad ne znam zašto, dobro, meni babe iz Vranje, pa ajde tako, brate, ušao sam, nema problem, nije loš klan, dobar je, od 48 dobri su trofeji, nismo loši, ok. Pa ne mogu, čekaj, brate, ovo je arena 4, gdje ću s njega da se borim, jebot. Da, ljudi, vam pokažem ove karte, gledajte, ljudi. Princa, znači ja sam se zadesio kad sam dobio. Balona, da, balon. Balona sam ljudi dobio, znači, samo malo da mi neću. Balona sam dobio iz free chesta, znači, on mi je bio na zadnjem mjestu i ja rekao, a neću ovdje ću nekog sranja, i na kraju sam se iznenadio, baš odušile. Princa sam dobio iz gold. Dobro, sad to je malo bolji chest, ali ne znam, teško, nisam vidio nikada nikad nisam dobio, epiku. Znači, kad sam bio na prvi akaunt, ni tad nisam imao, ali ja sam ustralo mi je danas nešto. Baby Dragon, dobro, to sam, mislim iz Crown Chest, ne mogu se, ovog sam iz Crown Chest dobio. Goblin Barrel, kako piše, ne mogu ni Goblin Barrel, tako nešto. Sad neću, stavljao sam ga, ali ne uklapao mi se u špil. Sad i Valkyrije sam dobio, ljudi, iz free chesta, dobro, on je rare, nije loše, no. Da, ljudi, dobar je klan, sve to ulazite. Ogi Srbin sam upisao onako, znači ovo sam napisao, tako napravit ću tutorial ako želite u boji kako da pišete u Clash Royale, sve to. Ajde da vidim, dobro, se vidim Friendly Fire, napišem prema može, snimam. Evo ga. Nemo da ću neko pisati, koliko smo trenutno. Dobro, 4 od 40. Ljudi, ja ne znam što ulazite, ako ne igrate i uđete, brate, i prestanete da igrate Clash. Znači, izađite, ako ne igrate, samo punite klan da neko ne može da uđe, jak, a primjer vi niti igrate, a punite klan samo za džape, to. Sad ja da sam, evo, pozdrav za Shadova, bravo majstore. Jedini si ti lider i pozdrav si. Znači vidite što pozdrav. Ajmo na battle. Pozdrav za Shadova. Pozdrav za sve u klanu. Evo koje ovo je 655 trofeja. Dobro. Samo malo da se skoncentrišem. Ima jakih. Evo ovo je neki. Misli da je silan. Ajmo. Giant. Jo, nisam te. Nema vezajte. Proći će. Valkyrija. Tako je. Dobra je Valkyrija. Pošteno, ljudi. Dobro je. Samo da je upgradeujem na veće level, znači ubija. Kad su na kup skeletoni, oni mali. Brate, znači kida, brate. Sad da vidimo. Dobro, čekamo ovo. Imam i ja princa, sine. Sine, imam ja prince, nisi ti faca neka, ne? Imamo ljudi balone što, znači toliko, ja sam, dok malo prije sam pobjeđivao samo sa balonima, znači, sviđa mi se što najviše skida, vidite ovo na glavnu kulu, znači to vam je ono, vrh. Evo postavimo Valkyrije, Spear Gobline, brate kako skinula ova. Valka, tako ćemo zovemo ljudi, ja. Ovaj peka, brate, znači njega mogu da uništim, ali ok, nije loš. Ajmo balone, postavimo minijone, tu sam se sjebali, sad će mi uništiti balon.
Da, uništit će mi, nema veze. Postavljamo musketara. Musketa, tako nešto. Musketa. Muska. Ajmo. Dobro, princ je tu gotov, nema šta. Sad da skupim malo eliksire. Dobro, ovog ću da ubijem. Ajmo ovako, ljudi, taktika. Samo da skupim ovo eliksire. Idemo, Spear Goblin. Baloni. Sad ću ti jebem kevicu ja. Izvinite što su. Znači, napravit ću trupu, kolu, Valkira može da me zeza. Sad ovdje, trenutno. Dođi bre, kod ognjena. Čekaj, brate, ja mogu ja nešto sa... Au jebote, ovaj me savladao. Pa gdje tamo ideš? Majmune jedan. Gle, što bagaš sad, brate? Što mrzim, gle, pobedit će mi, da. Jebem ga u taktiku. Sad ću ti jebem kevicu, ja na te. Gotov sam, gledaj, brate, nemam ni eliksira, odakle tebi toliko eliksire? Ništa, jebi ga. Dobro, važno mi nije uništio 3, sam vidim koliko s njima. 6 minuta, okej. Ima neki pozdrav za svi. Dobro, nema ništa. Čekaj da vidimo šta mogu još da vam pokažem. Da, ljudi, juče sam kupio, znači, 1000 ovih. Sad se sjećam princa kako sam, da. Kupio sam malo gdje sam za 60 ovih, kupio sam ovo 1000. I samo sam kupio epic kartu i dodao još malo dijamanta. Evo gdje sam ušao ja. Znači, dodao sam još malo dijamanta, ali okej, isplatilo mi se malo. Ajde odgledam ovaj Shadow neki lider, naš glavni brat. Brat, ovo već ima jači su. Ajmo, navijamo za Shadowa. On gubi, brat. To je loše. Bravo, Shadow. Ovo volio bih da dobijem kako se zove, svinje ove muse. Ovo je dobar, ajde. Sad. Shadow. Bravo, majstore, dobar si. A gdje je tamo, nema veze. Bravo, Shadow. Bravo, majstore, dobar si. Samo da vidimo malo koliko je. Da ga vidimo malo koliko je on jak to. Stani. Dobro, nema ništa. Da vidim ja koliko je jak, to me zanima. Druga arena, ovo je jak. Zajeba neki. Omiljena karta, Holy Rider, dobro. Pobjede. To je preter. Kako možeš toliko da imaš? Dobro. Level 9. Za arenu 7 level 9, okej, nije loš. Ljudi, to je to za ovaj klip, ako vam se video koji bacite like, share, komentar i naravno subscribe i pozdrav od mene i čao ljudi. Samo malo. Čekajte, ali nisam ni kliknuo.